Učestali napadi na aerodrome i avione naveli su pilote vazduhoplovnih društava širom sveta da stupe u opšti štrajk. Aerodromi su zamrli. Prazni i paralisani, poneki su upravo sablasno delovali. I pre i posle toga bilo je svakakvih napada na avione. Jedan od najbeskrupuloznijih terorističkih napada zadesio je avion jugoslovenskog aerotransporta nad Čehoslovačkom u letu na redovnoj liniji koja povezuje Skandinaviju sa Beogradom. Paklena mašina, čije podmetanje u avion odmah pripisala sebi jedna od najbezočnijih terorističkih organizacija iz kriminalnog podzemlja u nekim zapadnim zemljama, jedna od ustaških grupa, eksplodirala i ubila sve putnike i posadu sem jedne mlade devojke, stjuardese Vesne Vulović, koja je nekim čudom preživjela pad sa strašne visine. Evo Vesninog prikaza tog jezivog događaja 7 godina kasnije u Beogradu. Vi ste, Vesna, verovatno do sada dali veliki broj intervjua u pripremama za ovaj razgovor. Ste nam rekli da ste sigurno dali jedno 100 izjava, isto toliko odbili. I verujte da i novinaru, znači u ovom slučaju meni veoma teško da vam postavim pitanje koje je povezano i sa vašim emocionalnim stanjem. Znači vi ćete morati sada pred našim kamerama da bi bili svedok, da se setite svega onoga čega možete da se sedite, kako bi pomogli svima onima koji znaju o tom događaju da saznaju nešto više i da kroz vas o tome nešto više saznaju, nešto detaljnije. Ja bih vas molila. Vi ste rekli da sam ja jedini svedok ove te tragedije koja se dogodila 26. Da. januara 72. godine. Ja jesam jedina preživela. I na taj način sam jedini svedok, ali nisam jedini svedok i nisam svedok zbog toga što se ja ničega ne sećam šta se dogodilo tog kobnog dana, ako mogu tako da ga nazovem. 26. januara smo, pošto smo bili posada i ja sa njima, ja sam bila član posada, normalno, pošto smo bili u Kopenhagenu ceo dan i došli na aerodrom u Kopenhagen da preuzemo avion koji je dovezla druga posada iz Štokholma. Ja se, mogu da vam kažem, sećam svega što je bilo do tog trenutka dok sam ušla u avion, a posle toga, mislim da je let trajao 1 sat do Praga, ne do Praga, do Češke, prelaz Češke i Nemačke granice. Znači, taj 1 sat do eksplozije, onda čitav mesec posle toga, ja se ničega ne sećam. Među letačkim osobljem je bilo raznih diskusija o tome kako je moguće da neko padne sa takve visine i da ostane živ. I onda je bilo tu nekih nagađanja s obzirom da je to neposredno pred nesreću. Da li možete da se setite gde ste tačno sedeli u avionu? Ja mogu da vam tačno kažem što je pisalo. Ne, ja sam to čitala isto. Ja sam čitala da sam sedela u repu. Ja imam slike posle nesreće, pa ja mislim da je najveći deo aviona koji je ostao čitav, neizgužvan i neslomljen, bio otprilike ovoliki, eto tako. Da. Čak se nije videlo jugoslovenski aerotransport u celini, mislim, samo su videli parcijalno delovi, jug ili pa go, pa tako. Da, tako da, ljudi koji su me našli, nisu znali šta sam ja pod narod, čiji je to avion, nisu mogli da pročitaju.
Znači da, a rep je bio smrskan, WC isto. Znači da kabina nije mogla, mislim, ne kabina, nego taj deo kabine, nije mogao da ostane čisto da mene zaštiti. Ja sam čak nađena zajedno pored mojih mrtvih kolega, blizu. Znači, svi troje smo bili tu. Ja ne znam kako je to moguće. Ja sama ne znam kako je to moguće da preživim to sve. Pa nek bude pad sa 100 metara. To je stvarno nemoguće preživati, kamoli tu visinu. Vi ste kazali da ste na samom aerodromu zapazili čoveka koji se nije ukrcao, koji je kasnio, koji je ostavio kofer. Ja ne mogu tačno da se sećam, da. Ali mislim da je tako nešto bilo. Bi vas molila da se Ja o tome dugo nisam mislila i normalno, posle 7 godina sam zaboravila da to više nije onako autentično kao što je bilo onda kad sam se setila tih događaja. Mislim da je ti događaje pre nesreće. Da. Sećam se da smo dugo čekali, da ne znam koliko je to dugo, sad zaboravila sam pola sigurno sata, sad, da smo čekali avion koji je kasnio iz Štokholma. Sećam se da je za to što je meni, to je meni bilo interesantno, avion bio udaljen od one stanice, ove tube, kako se kaže, u Kopenhagenu su svi avioni uz povezanih hodnicima. Da. I sad avion je bio jedno 100 metra udaljen, tako da sam ja gledala putnike koji izlaze iz aviona, idu prema nama, a tata mi se učinilo da jedan putnik nije pošao sa ostalim putnicima ka izlazu, nego da je otišao na drugu stranu, tamo na kraj tu. I to vam se jasno urezalo? E, to mi se urezalo u sećanju i to sam rekla.